Ivana Pusić se požalila Super Cveti i Tamari Ćosić zbog mogućeg ulaska u vezu sa Jovanom Tomić Matorom. Ne mogu, samo želim da odem kući, rekla je Ivana. Šta je bilo? Niko nije vredan toga, rekla je Cveta. Zbog svega ovog sa Matorom, imam brata mlađeg, majke mi ne mogu. Da je sve ovo napolju drugačije bi izgledalo. Ja sam otvorenih shvatanja. Ja imam razne slike i sa Šipke. Njega su deca zezala zbog toga. Zamisli da ga još sad i zbog ovoga zezaju. Sinoć, kad sam legla, nisam mislila na to. Sada mi se sve to vratilo. Ja ne želim da prekinem kontakt sa njom. Ona je mnogo dobra, kazala je Ivana. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.